Zato ja razumem čoveka radnika. Karijeru sam počeo za volanom. E, ja ću za volanom i da je završim. Tu, u Bubanj potoku. Krk. A što, Gagiću? Nemam padobran da iskočim na vreme. Evo, kažeš, ti si vozio. Može li se ovim paklama da se koče? Ajde, kaži, može li se koče? Da vidim. Nove mogu samo da sanjam. Ko ti to kaže? Gavrilović. Ma nemoj. Nema para. Mogu da dobijem sveštenika. Kako sveštenika? Popa. Za suvozača. Da se moli za mene u Krivinama i na Nizbrdici. Da li je moguće? A to sam ja došao tebe da pitam. Je li moguće da ja umjesto novi pakni dobijem popa?